i onda Petrović, 14. ovde je bio, znaš, i Petrović je stilo ove crtiš pred noge, znaš, gdje. Posle toga je bila šansa isto. Šut koji je odbio, da. Ovo je 19. A ovo je 14. bio na liniji, sveća se ovde. Vratio je povratno i na crnca, crna, da onda je šutni i Petrović mu skinuo ispred noge.